Posle odigranih 18 kola u muškoj Banka Poštanska štedionica od Bojkaškoj Superligi, čelne ljude od bojkaških klubova koji se nalaze u grupi poslednje četiri ekipe u okviru mini ligi bore se za opstanak, pitali smo kako oni vide dosadašnji učinak svojih ekipa. Pa zadovoljni smo, Spartak iz Ljiga je krenuo u ovu sezonu sa ambicijom da izbegne baraž i pokušat ćemo u mini ligi da ostvarimo taj cilj. Mi smo klub koji već 10 godina opstaje u Superligi. Mi kao treći od ozdo, mi smo u tom donjem delu, što zaista mislim da po kvalitetu ne zaslužujemo, ali nije to, to je sklop okolnosti bilo da smo tu gde smo. Zaista Valjevo kao jedan grad koji je blizu Beograda prošle godine, to je 2018. doživeo da prvi put u svojoj istoriji ima jedan muški odbojkaški klub u Superligi. Dakle, Spartak Ljig je zadovoljan čistim opstankom, dok Novi Pazar, kako kažu, nije imao sreće. Dok se neki žale na sreću, drugi su presrećni što su uopšte u Superligi. Bez obzira na borbu za opstanak, nade i očekivanja uvek postoje. Dobro, očekivanja prve godine su uvek naravno da opstanemo u ligi i da se stabilizujemo, tako da nam sledi onako grčevita borba za opstanak sa ekipama sa kojima znamo da se nadmećemo. To su 99% Partizan Novi Pazar i Spartak iz Ljiga. Probat ćemo u mini ligi da sa našim snagama da izborimo opstanak bez baraži. Mislim da će biti interesantno do kraja, u svakom slučaju interesantnija liga, veći broj utakmica nego prošle godine i to je sve interesantnije nego što je do sada bilo.